za vaš život u pokretu. Autobrief.com. Mišelin je predstavio pre nekih desetak minuta ovde u Skadarli i u restoranu Dva Jelena svoj novi proizvod. U pitanju je guma Bije Gudrič i to je bio povod da porazgovaramo sa predstavnikom Mišeline za Srbiju, gospodinom Vojislavom Ivanovim, koji se nalazi ovde pored mene, a koji će nam reći neke detalje vezane za samu gumu Bije Gudrič i naravno njihove planove za buduću distribuciju. Vojislavo, pre svega bih volio da predstavite vaš novi proizvod. Naš novi proizvod koji smo ovde predstavili je guma iz Bije Gudrič grupacije koja spada generalno pod Michelin grupaciju. To je guma G-Grip koja je već na tržištima, da kažem, naše i okolnih zemalja, a ovo je jedna ovako, da kažem, zvanična prezentacija iste. Po čemu se ona razlikuje od ostalih vaših proizvoda i zašto biste baš nju izdvojili na osnovu koje karakteristike? Pa izvoli bi zato što zamenjuje, da kažem, staru gumu koja je stari model Profiler 2 u svim dimenzijama i čak od našeg drugog modela GeForce Profiler preuzima deo dimenzija i pravi će se, znači, od sada pa nadalje G-Grip guma, znači pokrivaće širok spektar dimenzije od 14 do 17 cola veličine i bit će dostupna, znači, za sve vrste voza. Spomenuli ste prilikom prezentacije da ta guma ne može da ide na određeni broj vozila, tipu jugo. Pa nemamo 13 cola, znači nemamo 13 cola dimenzijama, 13 cola su, da kažem, dimenzije koje idu na jugastove, adina, punta, recimo sada, znači na od 14 cola pa naviše, da kažem, će pokrivati, taj spektar će pokrivati ovo. S obzirom na to da je to u ovom trenutku izuzeto, a mi imamo situaciju da je sad pomalo praktično za zastavljanje vozilima s obzirom na ovaj dogovor koji je napravila vlada Srbije sa Fiatom, da li će to možda uticati na prodaju vaših pneumatika? Pa s obzirom da mi imamo još nekoliko brendova koje ovde iz Michelin grupacije, to je prvenstveno, da kažem, Michelin, zatim Kleber i Tigar, svakako, koji je ovde dobro poznat kao domaći brend, imamo pokriven i taj deo tržišta, da kažem, sa nekim drugim gumama, a ova guma se ipak je okrenuta drugim kupcima, kažem, ne kupcima koji koriste 13 ova guma. Mišarovni je postao većinski vlasnik Tigra. Deo Tigra koji se bavi proizvodnjom autoguma. I kako je vaša strategija po planu razvijanja tog dela koji je sad vaš vlasnik? Pa ono što je jako pohvalno za nas kao zemlju i Srbiju, a i svakako što ide Mišelinu na čast, da kažem, je to što Tigar brand nije ugašen, kao što je, da kažem, slučaj na našim tržištima gde vidimo da se dosta domaćih brendova gasi. Michelin je prihvatio Tigar brand kao svoj i plasira ga u celu Evropu kroz svoju prodajnu mrežu. Tako da, ako nešto, čak došlo je do povećanja proizvodnje i do poboljšanja brenda. Recite mi kako ćete promovisati, na koji način ćete promovisati vaš novi proizvod? Pa za sada, koliko je meni poznato, nećemo imati neku veliku kampanju, kažem. Guma samim svojim karakteristikama i izgledom, da kažem, što je u ovom slučaju svakako bitno, privlači pažnju kupaca na prvi pogled, što se kaže, tako da svakako već ima neke svoje kupce i povratne informacije koje imamo sa tržišta su jako dobre, tako da sigurno će ova guma naći svoje kupce i svoje mesto na tržištu. Za vaš život u pokretu. Autobrief.com.